Pozdrav ljudi, kako ste? Evo ja sam izašla u dvorište malo, sinoć je bilo jako hladno. Znači, morala sam da upalim Tea peć da se greje, zagrejala se, jutros je baš bilo onako toplo. A sad je onako varljivo hladno. Ovdje je temperatura uvek niža nego u gradu za neka 2-3 stepena. Zbog prirode, zbog vlage ovdje od šume. Znači, stvarno je drugačije. Ima dosta više vazduha, naravno. Nema smoga, nema saobraćaja, nema buke. Jedino što ujutru, eto, kada traktori prođu tu neki koji idu na njive ili idu oni što izbacuju fekalije od septičkih jama, oni tamo dole na ono đubrište to izbacuju što su napravili. Ali šta da se radi, tako je kako je. Mislim, bolje i traktori da se čuju nego, kako se zove, onaj saobraćaj i onaj smog i sve, kako sam živjela u gradu. U gradu sam živjela u zgradi koja je imala 5 stanova. Znači, i imali smo svi zajedničko dvorište. I dve porodice, znači u zgradi, oni su bili pripadnici jedne porodice, ali su se razdvojili. I između njih je bio neki rat. I onda niko nije mogao da koristi dvorište, jer su se stalno svađali, zvali miliciju. Znači, bilo je tu svega i svačega. Baš je bio haos. I u dvorištu je bila totalna džungla. I onda su jedne godine meni došli ježevi. U sred noći ja čujem, pošto hranila sam dva mačka koje su došla sa ulice na prozoru, ja sam bila u polusuterenu, i jedne noći čujem ja nešto šuška, znači viče, znači neke zvukove ispušta, ja reko šta je, mislila sam da mi je neki manijak kod prozora. I ja dohvatim brzo baterijsku lampu, uperim tamo u to žbunje, kad vidim ježevi došli i sedi mačak, a jež krka granulice iz posude. Oni znači strašno vole granulice za mačke. Tako da ako vam dođu ježevi, da znate, ježevi ne smeju da jedu mleko, kiselo mleko ne smeju, zato što je ta kiselina jača od njihove želudačne kiseline i može da ih ubije. Tako da ono što kažu kao ježevima treba davati mleko, znači izbjegavajte to. Ono što ježevi najviše vole i što im prija su te granulice za mačke, znači oni njih obožavaju, ali treba im ostaviti dosta vode, zato što se te granulice u želucu rašire, jeli, i onda, kako se zove, nabubre, onako bude veća količina, znači. Tako da im treba dosta vode da ne bi došlo do zakrčenja creva. I ježevi su jako interesantne životinjice, znači onako, imala sam jednu ježurku, ona se 3 godine vraćala i onda je nestala. Prepoznavala sam je, znači svaka ima svoje neke crte. I posle mi je došla jedna ježica crna. I ona je u tom žbunju, u dvorištu, dobila 7 malih ježića. Znači, ja sam imala gomilu ježeva na prozoru svako večer, znači od aprila do negde kraja oktobra, pošto ježevi idu na zimski san, znate. I eto tako, mislila sam da ću i ovdje vidjeti neke ježeve, ali ovdje nema ježeva. Znači, ono što zapažam, što mi dođe u dvorište, jesu fazani. Oni su jako plašljivi, obično idu u paru 2 komada i vole da dođu tamo dole na kraj dvorišta gdje je visoka trava. Oni vole da budu u visokoj travi. I vidjela sam fazane usput, ono kad krenem do prodavnice pa tako na nekoj njivi, pa oni odjednom polete, uplaše se. I ovdje šta još ima od životinja? Ima dosta, u proljeće ima znači baš dosta ptica. Neke koje nikad u životu nisam vidjela, neke narandžaste, prelepe ptičice, znači i jako lepo cvrkuću, jako raznih pesama, može da se čuju razne pesme, znači
od raznih ptica u proleće najviše. Sad su, ono, posle leta su se, znači, stišale, nema ih nigde. Bilo je, znači, to sušno leto. Ne znam šta još, čula sam od meštana ovde u selu, znači, da ima i lisica. Ja bih jako volela da vidim lisicu uživo, nikad nisam videla. Videla sam u zoološkom vrtu. Ali volela bi da, znači, da vidim liju ovde negde u prirodi. I šta sam još videla? Videla sam zmiju, jednu belošku, na putu. I pustila sam je da prođe, išla je ka šumi, ka gore. Baš mi je bila lepa, onako mala jedna. I videla sam daždevnjaka posle kiše. Daždevnjaka ima dosta, znači uvek u šumama. To su jako lep gušter, to je onaj gušter crni sa žutim pegama i oni su prelepi. I šta još mi je bilo, bio je jedan insekat, jelenak, to je naša zaštićena vrsta, znači najzaštićenija vrsta bube. I došao mi je jelenak tu ispred vrata, ja sam ga nosila u šumu, gore, i kako se zove, on se posle dva dana vratio na isto mesto i ja sam ga opet odnela. On je hteo tu da se uvuče verovatno negde, znači ja sam ga odnela i pustila sam ga. Ovako tako, toliko velika buba, znači neverovatno, ima te rogove, prelep je. I eto tako, ovde ima raznih životinjica. Naravno ima krtica. Krtica je bilo prošle godine jedno 5 komada. To znam zato što ih je mačak ulovio. Par komada je beli, par komada žuti. I sad imam jednu krticu, to je ovo što sam pre neki dan snimila, tu gomilicu, znači jedna je u dvorištu. A jedna komšinica tu, Ljubinka, ona mi je dala neku biljku koja se posadi u zemlju i onda krtice neće da idu u zemlju. I ja nisam mogla da je posadim zato što nisam imala sa čim da iskopam rupu, ali ona ima još tih biljki za protiv krtica, pa će mi dati kad bude stigla motika i jašov, pa ću da presadim. Pa neka bude u dvorištu da ima, znači, to protiv krtica. Tako da, eto, ovde, znači, raznih životinjica ima. Volela bi, eto, da dođu i ježevi, oni su jako, jako su slatki. Uvek se nešto čuje, uvek nešto šuška, znači, baš je mi interesantno onako živeti okružen prirodom. Ovo nije baš potpuno priroda, ali mnogo je bolje, znači, nego u gradu. Tako da, eto, ajde da vidimo malo mačka šta radi. Evo ga mačak, tu sedi i sluša šta ja pričam. Mjau, jesi rekao mjau? Kaži zdravo. Kaži zdravo. Jaoj, lepotan mali. Lepotan jedan. Kako si ti sladak, jedan Češko. Joj, što volim da se ćeskam. Ćeš da me gricneš? Nećeš danas. Ajmo do paradajza da vidimo šta se dešava tamo. Paradajzić. Ima jedan onaj što je požuteo. Znači, ovde je jedan žuti. Evo ga. Ostavit ću ga još do sutra. Pa ćemo sutra da ga uberemo. Taman i ovi naranđasti. Ima još jedan tamo zatrpan. Džambo ni jednu jedinu boju nije pustio. Znači, uopšte nemam ideju koja će boja da bude. Ali je najveći paradajz. Vidite kako je veliki. Mislim, on je standardne veličine. Ovo je skoro pocrveneo. Znači, nema veze te niske temperature. Paradajz i dalje, kad hoće da sazrije, on hoće. Znači, a ovde vidim, ima nešto se crveni tamo. Evo ga ovde, neki, već ga je probušila buba. I ovaj jedan. Ovaj kopatliđan. Čeri. Ovde imamo novi. I evo, krenuli su komarci. Jako je hladno. Ne znam kako su tako se usudili. Uf, smutila sam se.
popila sam kafu i onda mi padne pritisak. A ne bi smela kafu da pijem, ali ja napravim samo malo na dnu šoljice da me želja mine. Šta radi Leo tamo? Eno ga tamo izležava se. Ne sa te strane, a možeš i sa te strane. Da vidimo šta ti radiš, jeli? Šta si tamo nešto grickao? Šta si grickao? Maženje, a? Maženje na dnevnom redu. Evo ga je mačak. Kako se njih dvojica vole. Njih dvojica su isti. Isti su. Isti su. Opa! Ne da se mačak, on je svoj. Vidite kako se igraju. Naljutio se sad, ode tamo. Dođi, Leo, dođi. Dođi da te češkam. Ajde, lezi da se češkaš. Ajde. Nemoj da me grizeš. Ajde, ajde, lezi dole, ajde. Ma ne vredi, ono će sad da se... Ajde, ajde, ajde. Lezi dole, lezi dole. Nemoj da me ćapkaš po faci. On mene hoće da poljubi, ne da mu. Pa pusti mi ruku. Pusti mi ruku. Pusti. Ajde, ajde da se češkam. Ajde, češkala sam te jutros, malo pre i sad opet. Evo, češkamo Lea. Da se on iščeška. Šta me grickaš? Kako da te češkam ako me grickaš ruku? Kako? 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 Šta si ti zamislio? Kako ja tebe da češkam? Pa jednom rukom držim kameru, jednom tebe češkam. Ajde. Opa, pade. Pa sav si prašnjav. Pa sav si od prašine. Joj, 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 joj. Tako, ja mu stavila juče ćebe u kućicu. A on je uzeo ćebe, izvukao ga i počeo da ga kida. Ja... Njemu šta god da hoću da ga utoplim, da ga ušuškam, znači on sve pokida. Ne mogu da nikako da ga smirim. Još je beba, još je mali. Kad bude imao godinu dana, smirit će se valjda. Sad, znači to sledeće godine očekujemo da se on smiri. Prerasli su mu zubići i sve, ali on i dalje voli sve da kida. Evo ga Neven ovde. Ima dosta, bit će dosta semenkica. Znači, evo vidite kako se on raširio. Ovde ima ovaj koji će da otpadnu ove latice. Vidite koliko ih ima. I on će da se raširi po dvorištu, znači 100%. Ja ću da uberem i da ga posadim još na neke strane gde mogu. Tako da bude puno Nevena, zato što je to biljka koja je definitivno za ovo dvorište. Super i dobar je polenizator. Ajde da odemo malo tamo. Nedostaje mi to da imam puno životinja, jer sam kao dete imala sam i zečeve i papagaja i mačke i kucu. Ali dobro, to je bila od rođaka pas. Je bio... Tako, odrasla sam u kući sa dvorištem i zato sam želela sebi da ostvarim taj san da živim u kući koja ima veliko dvorište, da mogu da imam puno životinja. Tako da, eto, zeznula me ta voda, šta da radim, ali bit će bolje. Tako da, ljudi, želim vam svima lep dan, uživajte svakog dana. Hvala vam na svemu što ste učinili za mene, hvala vam što me pratite, što me gledate i šaljem vam jedan poljubac. Vum, pa se čujemo. To jest vidimo. Vum.